A u Egiptu, kad si bio, to sam jednom vidio, isjećao da, da se desilo jedna vrlo onako loša stvar, da si praktički bio otet. Šta je to? Pa mislim, praktički da, ali na kraju nije bilo ništa, znaš, kako se, kad se desi takve stvari, onda ako ti ne bude ništa. A čekaj, šta je tu bilo, možeš? Aha, pa išao sam, sad se više ne sjećam, ovaj, mislim, koji sam točno točku išao, jer je bilo veći mrak. Pa ono, ti tamo uzmeš taksista, platiš ga, tipa sad red veličina 200 kuna, cijeli dan tom voza. Treba biti samo cijeli put dole, smo treba ići prema jugu i zaustavili su nas nekakve brze ceste, autoceste, nekakva ekipa. I onda su nas zapravo, mislim, praktički su njega su vam polegli. I ja sam morao sam i s njima, nisam znao što se događalo, što da radiš nešto i tu sam nekih opcija. Dobra stvar je što sam bio ovaj, pušio hašiš pa sam bio onako dosta smiren. Nisam sad bio onako u nekoj panici, ako nije situacija bila baš bajna, ono što za neke palme. Pošto su palme u cijelu cestu, onda ti odeš za tih palmi nekakav ono kao ko pustinja, neki šatori, ali onako fancy šatori, nisu sad to. Ljudi misle nekakav što to ima onako veći set šatora i onda ti te kužiš i klima unutra i ništa. Ko nekakav mini trgovina i oni kao da im dam pare, znači taj žir. Sad ono, ja su bili naoružani, nemam pojma i ništa što je, ja sam im dao. Rekao da otvorim novčanik, da im dam pare za novčanika i da mi neće vrpa po torbi. Ono. A ja sam ono, uvijek na idem putovanja, stavim si, neki si štekiram, kuži držim se novčaniku nešto, a kartice i ostatak lovi se neki štekiram. Jel? Da, baš zato što ono, kogod je neki putovao, te mogu opljačkat u Barceloni, u Parizu te mogu opljačkat bez problema ako se ne paziš. Ono. I onda trebaš paziti neke stvari i ništa, dao mi pare. I onda sam ja ošao za zanci, rekao njima da Egipćani nisu ono, kao lopovi, nego da su trgovci pa da mi nešto prodaju, pošto vidim gore da imaju. I onda nisu oni se nasmijali i dali su mi neke, ne znam, papiruse, parfem, ne znam šta. Ovo je fakat smiješno stvarima. Pa da, da, ja, ne, još što je najsmiješnije, ja sam ti izašao van. Izašao sam van i rekao sam da više nemamo love kad su mi je uzeli i da to mi traja taksi, da mi traja taksi. Kuš, kako se, rekao sam, moram se vrati za Kairo, kako se vrati za Kairo ako nemam novaca. A rekao sam ono, kilometar, dva odavde je vojni punkt, što je jedina mi opcija sada na vojni punkt, pa će pitati kako nemaš novaca, a imam samo problemi i za mene i za vas. Da. I ništa, ljudi mi naručuju taksi i ja ošao. Realno, stari, ovaj koji iz, ne znam, nekog filma, realno. Aha, da. To bi mogli, recimo, staviti, nema murluk, to bi recimo bilo idealno. Pa da, da, da. Stari, da, pa to... A šta, mislim, tako sam, znači, šta da radim? Ali mi se smiješno čut. Da, ti si... Ja kužu tvoju situaciju, ali smiješno. Ne, oni su smijali isto, njima je to bilo isto, oni su umirali od smijeha isto. Isto možda teroristi dobrog srca. Nisu mogli vjerovati da šta ja, znači, ali opet, gledaj, vjerojatno iz njihove perspektive sam bio potpuno lud. Ali iz moje perspektive što sam mogao. Hrabro srce. Nisam mogao ništa drugo, nisam baš imao nekih drugih opcija. Šta će ići 100 km do Kanjera. Realno presmiješno je, realno. Da, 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 i tako to bilo je, da, nije, mislim, smiješno je definitivno. Mislim, je, nisam. Smiješno je, ali pa mogla bi završiti, mogla bi završiti ko salope. Mogla se završiti, da, ali da, to je tragikomedija bila s tim, mislim, tragikomedija, u biti tragedija. Što sam to objavio na večeri, mislim sam tako objavio na večernjem listu i meni su ljudi napali da u Egiptu niko ne otima, tako da to nije istina. I ne znam, 2-3 tjedna kasnije, salopek. Ozbiljno. Desilo, da, da. I onda su mi se ljudi onako ispričavali, ali rekao sam ono, ovo vjerojatno nisu bili ovi koji je to bio, ne znam koga je. Ma da ima tamo 1000 tih. To ti je bilo ono, par tjedana kasnije nakon što se to meni desilo, znaš. Ti da nisam, on, meni nisu njemu su nabili i, ono, na glavu, znaš, njega su baš oteli. Došli su ga smišljeno, ošli su u Kairo, negdje u Gizu i oteli su ga smišljeno, ako uđe što je da, da, da. Sad ne vidi neko pomis da ja se uspoređujem s tim, ne. Ali opet ono... Pa mogu završiti stvari moje koji je? Pa mogu, samo ono, i nisam vjerovat, vidi, ako nisam završio tako, nisam ni mogao vjerovatno, a kućer ovo nisu takav, znaš, ali ovo ipak... Znači da nije baš bezopasno, kao što su ljudi govorili, ja sam bio 2015, to ti je bilo nakon Google 2 revolucija. Bila ti jedna revolucija koja je makla Mubaraka pa je došlo u muslimansko bratstvo, ja sam ona došao kad su njih maknuli i stavili su generala Sisija. Da, da. I onda ti još bilo ti je dosta opasno, kuži, bilo su pucnje po gradu, nije, znači nije bilo još sigurno. Ja sam bio jedini bijelac, znači u Kairu, pazi, jedini bijelac u Kairu, a da, Kairu da. Sad godišnje posjećuje ne znam koliko desetaka milijuna. Da, da, nisi bio u Ošlju bar, ajde. Da, da. Znači, u trenutku kad sam ja sam bio jedini bijelac, ono. Nisam bio niti jedno drugo bijelca. Ono. Stari moj užas. Ko ono kad je u Turskoj isto onako izbio državni udar iz ničega, ono, tenkovi... Ja, pazi, sad zanimljivo, kad se to spomenuo, znači ja sam išao... Ono, ne očekuje, znaš, ja sam išao, radno stanje, da. Išao u Čanakala, inače, Galipolje. Bio nekakav prvepas, smo išli na ljetovanje i
na aerodromu sletimo u Istanbul i državni udar bude. Baš taj što sad spomenuo. Znači i ono na aerodromu vojska, kužiš, vojska. Ono mi dolazi ono, evo gledam ono, je li ovo moguće, kužiš, vojska, redovi, gužva, urlanje i neko nam kaže, bio je kao neki pokušaj, mi gledamo na televizorima neki, neka kao most, ono, tenkovi, helikopteri, gledamo ono, je, došli smo baš u najgore moguće vrijeme. Doslovno, ali doslovno. Da, i ništa, još, šta da radimo, znači.